Dobro jutro, gledate jutarnji program. Zorica Petrović, pedagoškinja, moja gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Pričat ćemo o zanimljivim temama i odmah pozvati gledalce da posete vašu internet stranicu i Facebook stranicu i da dođu u radionice i da im bude zanimljivo. Zašto pa ta, i da nauče nešto novo. Zato i postojimo. Zato i postojimo. Mi smo formirali organizaciju, odnosno centar za neformalno obrazovanje, odnosno za obrazovanje, da tako kažem. Drugi korak se zove, jeste, sa idejom da se bavimo obrazovanjem zato što je obrazovanje moć, zato što je sve što znamo i sve što je informacija i sve što je dobro za naš život, da bismo napredovali, da bismo rasli, da se ne bismo blokirali rastući kroz život, je dobro da se obrazujemo i da nešto naučimo o sebi. Mislim na obrazovanje neformalno, zato nam se i zove centar neformalno, jer formalno obrazovanje kad se završi, to je samo deo našeg, kako da kažemo, odrastanja, jel da? A neformalno obrazovanje i sve ono što učimo kroz život je u stvari i važnije od onoga što smo naučili u školi kroz neko formalno obrazovanje. Jer treba da živimo, treba da bitišemo i da se dobro osjećamo u svojoj koži, a to negde kroz obrazovanje formalno ne naučimo. I zato je dobro da imamo nekakvu ovakvu organizaciju, centar, neke prostore i prosto mogućnosti da ljudi nešto uče. I tako smo eto osmislili razne programe da bismo se bavili sobom. Evo da kažemo koji su to programi i da možemo, bez obzira što nismo u Inđijskoj opštini, doći i prisustovati radionicama. Da, ali tako, da, ne da, moramo naravno, biti naravno. Stanovici Inđije. Ne mora, to može. Mi prosto držimo edukacije mobilno, jel da, na raznim prostorima. Držimo tribine po celoj Srbiji, držimo seminare po celoj Srbiji i po Crnoj Gori. Jeste imali u Pazovi? U Pazovi u školama držimo seminare koji su akreditovani preko Ministarstva prosvete. I držali smo već nekoliko ovde, ali na raznim mestima držimo gde ima potrebe za tim. Što se tiče savjetovališta, radimo edukacije individualno, znači individualno savjetovanje. To je iz koncepta life coachinga. Znači, nije psihoterapijski, nego je savjetovanje, savjetodavno. Time se bavimo zato što negde mislimo da je ljudima potrebno savjetovanje kao što im je potrebno da se kupaju fizički, tako treba i svoj um da kupamo mentalno, tako što se bavimo sobom rešavajući razne svoje dileme i konflikte i probleme. Radimo radionice, znači grupno savjetovanje, gde u grupi recimo od 10 do 12 ljudi se bavimo nekim programima koji su takođe iz životnog iskustva važni, a to su programi komunikacijski, kako da reagujemo u konfliktima, kako da se snađemo u raznim situacijama, da ne budemo pasivni, da ne budemo agresivni, da budemo asertivni, da znamo da postavimo stvari na svoje mesto u odnosu na sebe, ne druge. Asertivni, kako ste rekli. Da li je to moguće? Kako nije moguće? Asertivnost je stil života. Tako to se što uči, mi da zastupamo i sebe i drugi ljude, vodimo računom o njima i o sebi. To se uči. Nismo se rodili s tim, ali je dobra vest da može da se nauči. I mi naučimo kako da u pojedinim situacijama znamo da kažemo ono što nam je važno, znamo da kažemo ne, da se suprotstavimo, odupremo tad kad je nama važno. Znamo da čujemo druge ljude, to naravno jeste teško. Empatija je teško ju je naučiti, ali može da se nauči. Jer mi razmišljamo, onaj koji je osvešćen, razmišlja šta je sad potreba onog drugog, šta je njemu problem, što je on sada se jako naljutio i počeo je da viče mnogo i da bude agresivno, šta mu je problem? To što on viče jeste nekakva nezadovoljena potreba iza toga. I onda se mi ne bavimo time što je on agresivan i što je neprijanam, ali nije fokus to što on reaguje tako, pa onda ljudi koji nisu osvješćeni kažu zašto on to meni radi. On to ne radi meni, on to radi zato što on ima teškoću i problem. Pa kad tako razmišljamo šta je njegov problem, manje ćemo se dolaziti u konflikte međusobno misleći o tome kako je naša sujeta povređena. Ne bavimo se time, nego se bavimo uzajamnim razumevanjem. E, to je nešto što se uči. I dakle, radimo takve vrste edukacije, radimo antistres programe i radimo programe vezane za lični razvoj. Odnosno, to bi se sve moglo nazvati programima ličnog razvoja. Dakle, mi se razvijamo i ono što smo malo čas, što sam pomenula, da prolazimo kroz neki ciklus i zaokružimo neki svoj životni put u jednom trenutku, pa onda nastavljamo, jesu životne faze. Znači, svako od nas prolazi kroz te faze. Do 7 godina nam je jedna faza, jel da, dok ne krenemo u školu. Pa na svakih 7 godina je dobro da se desi neka promjena.
Sa 7 godina idemo u školu, sa 14 godina ulazimo u pubertet, sa 21 ulazimo u adolescenciju, sa 28 ulazimo u zrelost. Znači, mi ulazimo kroz te neke faze na 7 godina u promenu i ako nismo spremni da poradimo na tome i da iskoraknemo iz prethodne faze, mi ostanemo na neki način zaglavljeni u toj fazi. Teško nam je, ne možemo, nezadovoljni smo, ne možemo promenimo, treba neku promenu da napravimo, pogotovo kad odrastemo i kad smo već zreli i formirani i onda kroz 7 godina treba da pravimo promene. I to je ono što mi učimo i držimo edukaciju u savjetovalištu, kako napraviti promenu, a ne ostati u starom stanju. Jer onda smo negde stali i mi se dalje ne razvijamo. I koliko nam je tako potrebno radionica da bismo savladali neke osnovne tehnike koje mi ovo što držimo vezano za komunikacije, antistres programe, ovaj program ličnog razvoja, to su osnovne radionice, šest radionica, znači osnovnih, šest nedelja po 2 sata. Za to vreme mi naučimo neke osnovne tehnike, da li je to dovoljno? To je nekakav osnovni nivo. Ili zavisno od osobe, pa od može biti produženo? Jeste, dobio se neke osnovne informacije, ali je to nešto što sad treba, ako je neko motivisan, i provežbavati. I onda napravimo napredni nivo i taj napredni nivo su još 7 radionica po 2 sata, 7 susreta po 2 sata, 7 nedelja, između se vežba. Dakle, mi uradimo jednu radionicu, jedan susret, na njemu provežbavamo na koji način smo reagovali u određenoj situaciji, šta nam je recimo negde možda blokada naša lična, pa onda dobijemo domaći zadatak do sledeće nedelje kako probati u te situacije ući koliko je moguće, provežbavati, probijati sopstvene granice da bi nam bilo bolje. I onda tako, znači prvi blok je 6 susreta i drugi blok je 7 susreta. I onda to predstavlja jednu celinu iz koje posle toga pravimo supervizijski sastanke u smislu da se nađemo jednomesečno, da proanaliziramo šta smo radili za tih mesec dana, šta radimo dalje, šta nam je cilj, kako hoćemo da napredujemo. Mi dajemo i sertifikate interne i zavodove Ministarstva prosvete. Ako su prosvetni radnici, dobiju zavodove sertifikate, a inače dajemo naše, jer i to je značajno. Da imate sertifikat, da ste prošli neki program, pogotovo mladim ljudima, za njihov CV, da bi im bilo značajno za posao ili uopšte za neke razne potrebe koje imaju odrastajući, ali da je edukujući se i razvijajući. Kakve su povratne reakcije? Jel kažu ljudi da su zadovoljni, da su savladali, da su naučili nešto novo, da se kontrolišu u datim situacijama? Da, naravno. Ljudima je skroz značajno. Do tada im je to bilo totalno strano. Da. I onda desi se nekad da neki ljudi dođu onako naiđu i uključe se ne s namerom da prave neke edukacije, da oni učestvuju u nečemu, nego naiđu tako i onda im je to prosto životno osveženje što su se našli u situaciji da su mogli da nauče nešto što nikad nisu učili i što ni ne znaju da može da se nauči, da se provežbava, da postoje neke, tako kažem, alternativne škole ili škole izvan školskog sistema u kojima može da se uči u životu. Tema jutra, Zorice, stres, napetost, bolji kvalitetniji život, kako da rešimo? Da, kako? Problem napetosti, stresa, to nam se svima dešava. Jeste, značajno pitanje kako? To je pitanje, ja bih to ovako kratko rekla koliko vremena u ovom trenutku imamo baveći se ovom temom, je pitanje naših emotivnih kompetencija, to bih rekla. Dakle, kada mi imamo razvijene emotivne sposobnosti, odnosno takozvani EQ, emocionalnu inteligenciju, koja je mnogo značajnija od IQ, jer EQ podrazumeva čak 80% našeg uspeha u životu. IQ je samo jedan mali deo. Postoje mnogi ljudi koji su vrlo inteligentni, imaju visoki IQ, mnogo su pametni, a prave razne gluposti prosto zato što nemaju razvijen EQ. Šta to znači? Da mi znamo da reagujemo u situacijama stresa, u situacijama napetosti, da životne tegobe znamo da nosimo. Nekako je dobro to predstaviti sebi kao teret s kojim možemo da živimo i nosimo ga na ramenima. Stavimo svoj problem tu i stavimo ga na ramene, hodamo, on je na ramenu, stoji tu, nećemo umreti od njega, jednog trenutka ćemo ga stresti sa ramena, rešit ćemo ga. A pitanje izdržljivosti je to pitanje trajanja, kako s tim da se nosimo. I to je kako, to je novo kako, koje opet podrazumeva edukacije, kako se nositi s teškoćama dok se ne reše. Razviti taj doživljaj celovitosti sebe, to je jedna važna emotivna sposobnost, kompetencija emotivna, razviti celovitost u smislu da kad imamo problem, znamo da ga sagledamo i pozitivno i negativno.
Znači, vidimo šta su prednosti, šta su slabosti. Vidimo u svakom problemu i šta je dobit za nas. Zašto je to sad važno da se nama dešava? Šta sad učimo iz toga? A istovremeno možemo da se nosimo s tom teškoćom dok ne rešimo. Dakle, sagledati tako oduzima stres. Kada mi gledamo problem iz negativne perspektive isključivo, pa kažemo kako se to meni dešava, pa ja to ne mogu da podnesem, to je strašno, to je užasno, to zašto meni, onda ga sagledavamo samo negativno. E, to doliva stres. Svako sagledavanje iz tog ugla jednog je u stvari neki, kako bi se reklo, moment odlepljenosti od zemlje. Dakle, mi se odlepimo, nismo uzemljeni, nismo čvrsti na zemlji i naravno ne osjećamo se dobro sa tim. E, uzemljiti se i stajati čvrsto podrazumeva da možemo dobro da sagledamo situaciju sa svih aspekta. Nešto ste mi ovdje doneli da pokažemo gledalcima. Da, ovo je jedna ovako mala vežbica, praktična, da sagledamo naš život u celini. Točak života se zove. I sad ovdje su svi neki važni naši životni aspekti. Zdravlje, porodica, lični razvoj, hobi, zabava, dobro, posao, također, duhovnost i financije. I ocenimo na ovom krugu svoj život. Znači svaki aspekt ocenimo. Kako mi sagledamo svoj porodični život? Koju bismo ocenu dali sada? Kako svoj posao? Kako svoje financije? Kako svoje slobodno vrijeme? Isto čime se bavimo. Jednako važno, znači je sve u ovom krugu. Ocenimo to. To može svako za sebe da uradi sam, prosto bolje da sagleda svoj život. Ocenimo i potom te ocene spojimo na ovom krugu, znači spojimo ih ovdje, spojimo sve ocene i onda dobijemo svoj životni krug. Taj krug, dakle da bi naš život bio harmoničan, taj krug mora biti kao i ovaj krug, dovoljno, sasvim okrugao, ne dovoljno, sasvim okrugao, da može naš život da se kotrlja, jel tako, da može da se lepo klizimo kroz život. Ako je krug dobro, ako se desi da i naš krug u nepravilnog oblika, kako će da se okreće? Znači zapinjemo, spotičemo se, padamo, teško nam je. I onda to vizualno dobro sagledate. U kom aspektu smo mi manje okrugli, a u kom smo dovoljno okrugli da možemo da funkcionišemo. I onda poraditi na tom aspektu sebe da bismo bili okrugli harmonični. I to je dobro da se vidi. Mi te sebe ocenimo jednom trenutku, posle par mjeseci se ponovo ocenimo, vidimo da li naš krug dobija svoju harmoniju ili ne dobija život i koliko je potrebno da on bude dovoljno harmonički. Istovremeno je važno da je velik. Ako je krug ovdje, recimo, ocene su od 1 do 10, mi damo sebi jedinicu, dvojku, naš životić je mali i mi ne dišemo punim plućima. Ako stavimo velike ocene, ako jeste tako, nećemo sebe zavaravati i samo sabotirati, moramo biti realni i reći kako zaista jeste, onda taj krug treba da bude veliki, da smo mi potpuno se dobro osjećamo, a možemo. A ako ne radimo, onda se pitamo zašto mi to sebi ne radimo, zašto mi svoj život činimo manje celovitim. I onda iz tog razloga idemo u stresiju, idemo u manji kvalitet života, a nije stvar u tome kakve su okolnosti, nego zašto je naš pogled na tu situaciju takav da mi nismo zadovoljni. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu, internet stranicu, da se o svemu informišu, gdje možemo da vas Centar nađemo. Centar za neformalno obrazovanje Drugi korak, u Inđiji je savjetovalište Drugi korak, znači u Starom tržnom centru u Inđiji. Radimo znači svakodnevno edukacije, male grupe, imamo sredom predstavljanja na koja može da dođe kogod želi. U sredu sada naša predsjednica predstavlja crtanje fraktala, jednu art terapiju. Kod nas u savjetovalištu prošle nedelje smo predstavljali hipnoterapiju, pre toga smo predstavljali feng shui, pre toga smo predstavljali jednu tehniku pofilis kristale raskidanje vezanosti. Tako svake srede predstavljamo nešto i otvaramo vidike. Harmoni program uskoro, dakle Spomenka i ja, naša predsjednica, radimo program ličnog razvoja, zove se Dodir sobstvenosti. Držimo ga u Harmoniju, na Pašmanu, ostrvo Pašman u Hrvatskom primorju od 10. do 17. jula. I radimo na sebi. Hvala što ste bili gošći jutarnjeg programa. Hvala i vama.